Oslobodi me svojih tajni, govori joj vatri. Isuci svoje jezike, nek palace i prozorom i kori, govog stavlja u mene. I zube, kutnjake svoje ostavi u pepelu, neka sigriju na užarenoj senci, a potom kazao je, odvedite me na pijacu gde se pesnici i roblje prodaju i prodajte me za veknu hleba, dok se crvene nebo uzmaje. Ako neko ponudi više, ne uzimajte. Taj se ne da opismeniti, a hleb će ptice razgaliti kad će se čuti pesma. Sa toga mesta podelite svoje osmehe da ih se sećam. U zli čas zatrpajte lopatom rupe u meni i tamo gde je bilo srce stavite sunce u koje gledah. Vrag na mesečini igra gambit me čepersima nemoćnim da se brane. Na kolski točak doći će vrane da ga slede dok blede trule kosti pod granama koje će možda biti lože za sve one bez kože na oguljenim kolenima, za one što jedu mrtvu prirodu i ližu usnu, za sve moje voljene i nevoljne druge iz istog gnezda što izleću, za Minervu u crno odevenu. Tek tada pustite muziku. Nek zaigra ta čudesna šatra cirkuskih jahačica, linji, špila i klovnova, sa nemih modrih usana raspukle zemlje, jer vetar sape tuzima lautu i sve ono što je i veše pesma iz jednog groba se otkalo. Razlilo se kraj drugih tela da bi se tkalo i protkalo u tkanice živih miljenice. Svet sakriva pred njom lice skaradno, presvučen crnom patinom lažnog menljivog neka.